Ja planiram da ove godine završim fakultet i nađem posao. Da napravim staklenik. Da otvorim svoju radionicu. Da odem na master u Prag. Da zaradim više od prodaje svojih šljiva. Da se ponovo zaposlim struci. Da kupim unuku prvi bicikl. Da omogućim svoje deci svetliju budućnost. Ostvarit ćemo planove samo ako idemo ka Evropskoj uniji. Evropa znači bolji život za našu decu, više mogućnosti za sve i nova radna mesta. Za Evropsku Srbiju, Boris Tadić. Pred nama je prilika da uradimo nešto važno, da izaberemo kako ćemo da živimo i to ne samo ovog proleća, već i u godinama koje dolaze. Brži napredak ka Evropi znači sigurnu budućnost za naše decu. Samo približavanjem Evropskoj uniji možemo da obezbedimo investicije koje će stvoriti nova radna mesta i bolje plate. To je prava odluka koju moramo da donesemo, jer bi cenu pogrešnog izbora plaćali i oni koji dolaze posle nas. Za Evropsku Srbiju, Boris Tadić.